Dobar dan. Dobar dan. Olga Odanović na setu Radio Mileve. Dobar dan svim prisutnima. Nećemo dugo da vas mučimo. Sačekat ćemo, Olga, da se pripremiš. Dobro. Pre svega, hvala što si pristala da budeš gosta ovako u ranu zoru na početku snimanja. Navikla sam jako pekar. U pola pet ustajem, u sedam dođem. Divno i radujem se ovde. Sretnem neke divne kolege moje. Rekla si jednu slikovitu rečenicu kad smo se čule. Ja samo radim i povremeno idem kući. Tako mi izgleda život. Jeste, pa da. Povremeno odem kući i to je to. Osjećam se kao gost, kao da dođem u hotel neki kad dođem kući. Ne umem ni da se snađem ponekad. Pa stvarno po ceo dan smo ovde. Ali lepo nam je. Lepo nam je. Ovo mi je sad druga porodica. U jednom intervju si rekla da je zapravo ova serija bila spas od korone. Jeste. Jeste, pa ne samo, jeste, spasila me, bukvalno me spasila Radio Mileva od korone i spasila me od mnogo nekih drugih stvari. Generalno, gluma vam dođe kao spas. Spasila je i gledaoce, jer vidim komentare na seriji da je sve fantastično, da su najzad našli malo smeha i nekakvu oazu u kojoj se čovjek bolje osjeća, ne sluša samo vesti. Pa jeste. Pa nismo baš predviđeni ono godinu dana da slušamo neke samo ružne stvari. Malo je za promenu i mislim da je serija došla nekako u pravom trenutku i zato su se valjda ljudi vezali, ali možda i zbog nekih još drugih stvari u seriji koje postoje. Mislim da Radio Mileva ima neke elemente kao neke stare serije. Ima neku toplinu, dobro su postavljeni svi ti karakteri, odnosi i mi smo se jako zabavljali na setu i smejali se. Evo Brki ovde pored mene, moram da kažem da on nam je bio jedna pozitivna energija i tako. Ne može, kad se radi nešto sa velikom radošću, svi su se radovali kad dođu na snimanje ovde na Radio Milevu i onda iz te ljubavi valjda mora da izađe i nešto. Obavezno izađe nešto lepo. Sačekat ćemo sad dok se spremiš, bit ćemo malo iza kulisa na snimanju da vide gledalci kako izgleda kad se snima omiljena komedija, a posle ćemo pričati neke ozbiljne priče. Važi, hvala, čekamo da se spremiš. Ćao. Olga, jel sad možemo da te dočekamo u sektoru kostim kod Nene? Može, može, naravno. Nego gledam šta imamo danas, pošto je meni danas prvi snimajući dan. Dobro. U ovom, da kažem, trećem bloku serije Radio Mileva. Potpuno si drugačije odvena, muške kostim. Danas sam muškarac. Danas sam muška persona koja ima jedan specijalan zadatak. Dobro. Pošto Mileva naravno sve zna šta se dešava po zgradi, po ulazu, njoj ništa ne promakne. U hodniku sreće jednu gospođu koja se zove Zvezdana i koja se naravno odmah poveri i izjada kakve probleme ima. Ima probleme naravno sa svojim suprugom i Mileva će probati, odnosno to je Milevin predlog, jer ona uvek ima ovaj predlog kako da se reši problem, te je i njoj predložila da ona odigra ulogu za nju da spasi njen brak. Tako da ću ja igrati njenog ljubavnika. Kako si nas lepo uvela u scenu kojoj ćemo prisustovati. Da, ali ne, imamo, ne, to je posle. A scena koju ćete videti danas vrlo je mala. Tu spašavamo Lisičića, našeg upravnika zgrade. Dobro. Dobro, imamo vremena dok oni snimaju drugu scenu, sedi, osjećaju se kao... Kao kod svoje kuće. Pa mislim, koliko vremena ja provedem ovde, znači provedem pa jedno 12 sati, meni je sad moja porodica ovde se zove Majstorović. A kako izgleda u stvari to kad razvojaš privatno od poslovnog? Znači ovo što danas nismo videli u tvom danu je kako iz svoje porodice Petrovića Odanovića istrčavaš, verovatno ostavljaš kuvani ručak znajući tebe. Jeste, jeste, uvek. Jel tako? Uvek. Danas mi je ćerka rekla, e pa baš mama, danas ne moraš. Oslobodili su me danas. Znači, ustala si jutros u pet. Da, u pet sati. I ostavila porodicu, sve skockano i sređeno. Jeste, jeste. Mladi glumci, producenti i profesori glumci na FDU su ostali namireni, a ti si došla na svoj posao. Jeste, i da onda nastavim dalje. Kad završim ovo snimanje, idemo onda na put, idemo za Ćupriju, igramo predstavu. Priča se po gradu i završit će se ovaj dan negde oko ponoći, pola jedan. I sutra? Sutra opet u pet. Kako izdržavaš ovaj ritam? Ne znam, to je nešto čudno. Mislim, kad uhvatite taj ritam i uđete u neku rutinu svakodnevnu, iako to traje mesecima, kao što je ova serija gde sam ja stvarno bila svakodnevno,
i ustala sam nekad i u pola pet, pet, tako, uglavnom u pola pet, pet. Navikne se čovek i ritam mi se promeni u toliko što ako imam predstavu i snimanje, to je previše. Mislim, baš umorim se i osjećam. Kao što si sinoć imala predstavu. Jeste, sinoć smo imali Carstvo mraka i bila je divna predstava. Predivno smo igrali, ali iscrpljuje. Pozorište mene dosta iscrpljuje sad. Imam već neke godine i dok sam bila mlađa igrala sam mnogo. To se sve negde zapisalo. Telo je zapamtilo to. Ta moja igranja po 55 predstava mesečno sam igrala. To znači 3 ili 2 dnevno, nikad jedna. Glamurozni glumački život. Da, baš je glamurozan. Baš je glamurozan. Nego ja volim da tako publika živi u nekoj iluziji i da se ta iluzija ne ruši njima. Ne moraju oni da znaju. Čitam neke komentare, znaš, ono posle tekstove, intervjue koje daješ. Svaki treći je naša divna komšinica iz Medakovića. Jeste. Znači, da se kandiduješ za nekog na opštini, prošlo bi ladno. Da. Nemam te uopšte ambicije. Apsolutno nemam. Divim se tim ljudima koji se bave politikom. Pa ti si kao sam normalan svet, jasno je da nemaš te ambicije. Ja sam stvarno, ja sam prenormalna i prejednostavna. I tako, mene raduju neke male stvari i jeste suština. Svi to znamo, da kažemo, ali to treba živeti. Život treba da se živi i da se radujemo tim nekim malim, sitnim stvarima. A šta te raduje? Pa, ne znam, to Peletu često kažem, ja ujutru kad se provodim imam jedno ogromno drvo kod terase moje. I to drvo, onako, svako jutro kad ustanem, ja gledam u to drvo, kako polako olistava, bilo je potpuno golo, sad je već zeleno. I mene zanima priroda. Ja volim da sam u prirodi, volim da šetam, volim da posmatram to drveće, volim da volim pse, volim more, more mi je život, apsolutno negde smatram ako mi Bog da zdravlja da ću završiti tamo. A pa čitala sam da još pre x godine, kako si rekla, jednog dana kad odem u penziju. Jeste. Mada ja mislim da glumci zapravo ne odlaze u penziju. Pa ne odlazimo. I to je lepo. To je lepo. Lepo je da se radi posle penzije. Znači, ništa od tog mora, pomiri se. Pa dobro, ja mogu malo tamo pa dođem ako sam nekome potrebna. Ali pošto mi je tata, mogu da kažem, bio primorac, nažalost preminuo je, ja sam svoje detinjstvo provela u Senju. I to je bio najlepši period. Mislim, ne znam koliko deca danas imaju i kakvo je njihovo detinjstvo. Imaju ga sigurno, ali opet besmisleno je pričati o tome. Svako ima neko svoje vreme. Ja sam imala svoje vreme, ovi mladi ljudi imaju svoje vreme i verovatno je ovo njihovo vreme za njih najbolje. Ali ti mirisi o kojima govoriš, ja sam pobornik one teorije da zapravo sve što nosimo, nosimo iz detinjstva. Nekako nas to formira i tome se i vraćamo. Znači, tu priču spada najlipši kačkavalj iz detinjstva koje je pravila tvoja baka. Jeste, to je onaj čuveni lički sir, onaj škripavac. Ja sam to prodavala sa mojim Stevom, s mojim bratom po Primorju i onda već smo bili poznati tamo po tim uličicama, imali smo svoje kupce, mi to jako brzo rasprodamo i onda odemo na kupanje, ceo dan ostanemo u Senju, kupamo se i dođu po nas, prodali sve i tako. Često ja pomislim, valjda što je čovjek stariji, sve vas više vraća u ono neko vreme kad ste vi bili mlađi. Sve se više sećam i moje bake koja je umrla davno, imala 92 godine, to je ta baka čuvena. Ta plavooka. Plavooka s dubokim tim modrim očima koje su stvarno bile duboke ko more. I koja nije puno pričala i tako sećam se, često vidim te slike njene, kako sedi na klupi, korica hleba, nije puno pričala, jako je bila duhovita i tako. I što sam starija, mene sve više vuče da odem tamo da vidim, tamo sada ničega nema, tu prolazi Jadranska magistrala preko svih tih placeva odavno. Tako da nema ni te kuće, nažalost ni ništa, ali ta priroda tamo je neprikosnovena, ta od Plitvičkih jezera, pa ne znam. Nadalje, to je stvarno divno. I ja sam se nadisala najlepših mirisa, pojela sam, mislim, tonu divnog sira, borovnica. To su bili mirisi mog detinjstva, stvarno.
Mada kažu da nije bilo lako sa tobom zato što si bila toliko nemirna da si u jednom trenutku cepajući drva sama sebi ocekla prst. Mislim, gotova. Tanja, odakle ti to? Htjela sam sve da probam. Onda mi tata nije davao. Pa rekao, samo da probam. I stvarno me sekira onako, ja zamahnem i preko palca. Ja i dan danas imam taj ožiljak. Ali sam ponosna na taj ožiljak. Kako ste stigli do bolnice? Pa stigli smo, ali prvo što je uradio moj ujak, on je meni duvan, pošto su oni motali duvan, duvan mi je stavio malo na, pošto jako krv je šikljala onako iz prsta. Sekirom. Da, sekirom onako, bar sam ga presekla na pola. I stigli smo posle do bolnice i čak mi nisu to ništa, oni su meni to nešto pritegli, to je samo nekako zaraslo i mislim da je to bilo i najbolje, da mi nisu ništa čačkali ni dirali. Tako da jesam, bila sam nestaš. Jesu tvoje deca bila na tebe? Jesi imala toleranciju za tu vrstu nestašluka? Pa Jakov je malo više bio, Lenka ne. Lenka je nekako... Ona ima neke druge svoje nemire. Ne takve. Kako rešavaš dečije nemire? Pa teško. Teško, uopšte nije lako. Nije lako. Baš dugo razmišljam šta treba da kažem, odmerim koju reč treba da upotrebim. Osetljivi su mi jako. Jakov je završio produkciju, ali ćerka je krenula tvojim Peletovim stopama. Jeste probali da odgovorite od glume? Kako da mislim? Pa mi smo bili u šoku kad je ona krenula. Mislim, kad je uopšte saopštila nama da će biti na prijemni, ja sam u nesvest htjela da padnem. To je bilo jedno jutro, ona se pojavila u kuhinji ovako iza zidića i suze neke vidim. Ja kažem, Lenka, što je, pritom se sprema za psihologiju. Sve vreme. Veterinu je htjela 8 godina. Ja prvi put kad sam rekla, ne znam kom kolegi sam rekla, jao, Lenka će veterinu, jao, rekao, divno, veterinu 1 u porodici, da bude normalan, da radi nešto, da radi neki posao veterinu. A, kaže, da se zna radno vreme. Da, da, se zna radno vreme. Pritom voli životinje, rekao, divno, divno. I a on me, neko mi je rekao, kaže, veterinu, ako je veterinu, veruj mi, otići će na glumu. Svi koji su rekli da će da studiraju veterinu, idu na glumu. Ja kažem, nemoj, rekamo. I tako se ide. I posle veterine, psihologija, ona je polagala i prijemni na psihologiji. I onda je rekla, ja ću probati na glumu. Ja sam bila u šoku. Ja sam rekla, ti moraš to tati da kažeš. Mislim, moraš da kažeš. Pa kao ja ću reći, ali vi sad mene nećete da pustite, meni je to želja. Ona je, mislim... Mi smo morali da očekujemo, i Pele i ja, da će ona možda u jednom trenutku poželjeti da ide na prijemni, ali stvarno je to, nekako nisam htela ni da priznam sebi, niti sam htela da prihvatim tu činjenicu da to može da se dogodi, ali eto, dogodilo se, šta da radim, to je život. A onda, prvo sam bila besna, a onda sam rekla da ja nemam pravo da to radim. Ko je meni branio? Ja sam bila na filozofskom fakultetu 3 godine, moj tata nije znao kad sam išla da polažem prijemni. Samo je mama znala. Jer mislim da bi me otac u top stavio. Rekao bi, devojko, mislim, stvarno, sad ćeš drugi, sad jedan. Meni je ostalo 4 ispita do diplomskog na filozofskom. I ja tad odem na akademiju. Mislim, stvarno je. I onda sam ćutala. Onda rekla sam tata, upisala sam glumu. Poludeo je bio. Poludeo je bio skroz. I ja rekao, ja ću sve sama, ne brinite, ja ću raditi i studirati, samo da ih utešim. I tako. Emilija nam daje znak da je vreme da siđeš dole, nastavit ćemo ovu zanimljivu priču, a deci, šta, kad porastu, ostaje samo da ih volimo i podržavamo. Tako je, tako je, samo da ih volimo. I onda sam shvatila, moram da podržim. Nemam drugi, zaista. I evo, to i dan danas radimo. Blago Petrovića. Da. Pratimo te na sve. Važi. E? Ajde. Okej, hvala, korekcije su zadovoljne. Ne treba nam ovdje. A ne treba nam ovdje? Ne. Pazite, snimat ćemo tiho svuda.
to ja, kamera... Ja ti iz kadra ili da ostane? Ostane, 35 minuti broj. A da mogu ovako? E, to, to. I... akcija. Stevane! Stev! Stop! Hvala, idemo dalje. A zaslužen boravak u prirodi, baš kao što si poželjela dok Jeste. Smo bili na setu. Hvala, Tanja, što ste me doveli prečicom do mora. Do Nije more. More, ali jeste, liči. Sve što je voda, to me asocira na more. E, stvarno smo imali ekskluzivu, ta da. Brada, potipanje talkom i to, a i gledalci su videli da stvarno glumački posao nije lak. Nije. Nije, mislim, ja uvek govorim, naporno je nama i glumcima je jako naporno, da se razumemo. I kad radite ovakvu seriju, neku koja je zahtevna, u smislu morate, ima dosta scena na planu, u toku dana morate da snimite, mora plan da se ispoštuje, sve tako. Imate dosta promena, presvlake, stavljanje brade, skidanje brade, 300 čuda, šljokice, onda skinete šljokice, pa budete muškarac kao što sam ja danas bila, pa vas malo posipaju tako. Sve to je jako naporno, ali sve zavisi od ljudi sa kojima radite. Ljudi su tu oko vas koji vam pružaju neku vrstu nežnosti i ljubavi i ja kad vidim Nenu, moju kostimografkinju Milovanović i Lidiju i Jasminu, divne ove garderoberke koje se samo smeju, meni je sve mi je lakše ovdje. Sada imaš ono što, za čim mnogi čeznu, a to je da su mi one godine i ova pamet, jel bi prešla sa filozofskog fakulteta i otišla na prijemni na glumi uvek. U 21. Ipak, uprkos ja bi talku uvek. Bradama i svemu ne, ostalom. Uvek. To nema veze. Mm-hmm. To su sad neke druge sfere i drugi neki nivoi u našem ljudskom organu. Ja sam otišla na filozofski fakultet zato što svaki mlad čovjek ima neke nesigurnosti, nemate veru u sebe i ne verujete sebi do kraja, što je i normalno za te neke godine. I ja se sećam tog dana kad sam došla u Beograd i stala ispred Fakulteta dramskih umjetnosti i pogledala onako u zgradu, nikakva, onako nikog nemam, nikakva mršava sa nekom kratkom kosom, gledam u zgradu i kažem, mene ovdje niko neće primiti. Okrenem se i te godine, neke 78. je bilo ono, možete da se upišete na fakultet bez, ako ste bili odličan đak, Vukovac, bez prijemnog. I mene je zanimala psihologija i smatram da je psihologija u tesnoj vezi sa glumom. I to sam željela da upišem. Okrenem se, odem na filozofsku i kažem, jel ima mesta ovdje za psihologiju? Oni kažu, sve je popunjeno, ali imamo, kaže, za andragogiju. Reku, nema veze, ja ću andragogiju upisati. Nemam pojma šta je to. Pritom upisujem andragogiju. I ja se lepo upišem. 3 godine sam studirala. 3 pune godine. Uspešno. Uspešno davala redovno ispite sve. I kad sam završila 3. godinu, znači imala sam 21. predam dokumenta za Fakultet dramskih umjetnosti. To mi je bila posljednja šansa. Mislim, sad imam već 21 godinu. Te godine je bilo prijavljeno 980 kandidata. Znači, ja kad sam vidjela broj, taj, strašno, mislim, ali sam nekako procesuirala za te 3 godine na Filozofskom fakultetu, ako sad ne odem, gotovo je. A ta želja i potreba da ja se oprobam u glumi je bila jača od svega. Prema tome odem ja na prijemni, uđem u uži izbor i nikad neću zaboraviti, pokojni Ljuba Tadić, naš veliki glumac, je bio u gledalištu i gledao prijemni ispit i ja izađem, svako ima tu 5-7 minuta svojih. Ja izađem i on izađe ovako, zagrli me Ljuba, pazite, Ljuba Tadić, onako nešto me prigrlio, onak, ta ruka, ja sam to osjećala narednih mjesec dana, rekao, jo, Ljuba Tadić. I nešto se strašno, vidim neku, izazvala sam neki osmeh kod njega. I to nikad neću zaboraviti. Naravno, primljena sam u uži izbor, mislim, to je. Jedva sam ušla posle u 18. da odem u Zemun kući. A je li istina da si, kad si saznala da si primljena, u 18. te sedela na onom sedištu na točku? Jeste. Jer si se osjećala kao da si na vrhu sveta. Ne, nešto sam kao, ljudi, privili su me na glumu. Mislim, nisam nikome to čak ni rekla. Mami sam naravno prvo javila. Znao je moj brat. Nemam rođenog brata, nego brat od tetke. I tako, bila sam stvarno van sebe. A prva, znači, stanica iz Aleksinca je ipak bio FDU, uprkos yes. toj pauzi u toj ljubavi prema akademiji. A kako te je Beograd očekao? Je li bila ljubav na prvi pogled? Jeste.
Nekako smo se baš sreli, lepo i nežno, i prigrlio me. I svaki moj odlazak u Aleksinac, ono kad idete kod mame, mama pakuje hranu i ne znam, mama moja je bila divna koja je, da mi skuva, počela sam ja da kuvam vrlo rano, tako da sam oslobodila mamu tih stvari i pakovanja i tako dalje, ali nikada, evo i sad, što sam starija, ja se uvijek vraćam u te neke mladalačke dane i u detinjstvo, što je vada i normalno, ali svaki moj ulazak u Beograd iz autobusa Lasta, kad vidim Avalu, meni počne srce tako da lupa, strašno sam volela taj povratak u Beograd. Volela sam da mu se vraćam uvijek. Znači, gluma ti je donela grad koji voliš, donela ti je posao koji voliš, ali to nije sve. U nekom intervjuu si rekla, zahvalna sam glumi jer sam preko glume upoznala i muža s kojim sam toliko decenija. Jeste. Taj susret je bio prilično čudan, jel? Mnogo, da. Radili smo diplomsku predstavu Nenada Purića. Mm-hmm. Ja sam završila već akademiju, diplomirala, Pele još uvek nije. On je bio ovaj da četvrta. Ja sam starija od njega 2 godine. Mm-hmm. Mislim to da se zna. Pa dobro, ne vidi se. I u toj diplomskoj predstavi smo igrali, radili smo groblje automobila. Mm-hmm. I igrali smo muža i ženu. I imali smo neke scene, potpuno okej, sve je u redu. I bila jedna scena gde mi treba da se poljubimo i on stalno to nešto izbjegavao. Na svakoj probi kao, ajde, ne moramo to danas. I tako dođu smo mi do prve generalne druge, nismo to uradili. Uopšte ih se odkaže, ne, dajte, moramo. Pritom ja ništa uopšte ne primećujem. Ja sam inače takva. Ljudi drugi primećuju, nemam pojma. Tako mi smo se družili, onda smo na kraju uradili tu scenu, to je bilo sve okej, tako. I jednog dana ja krećem, idem kući, stanovala sam u Zemunu, u Prvomajskoj, tamo u naselju Save Kovačević, i Pele ide za mnom. Onako, ja idem ispred, on ide iza mene i sve vreme mi nešto priča. E, samo da ti kažem nešto, ja kažem, ja moram strašno da žurim zato što živjela sam sa bratom i sa još jednom drugaricom koja je bila Splićanka, studirala veterinu. I ne, kaže, samo da ti ispratim. Rekao, pa ne znam šta ti, odjednom me pratiš do kuće, mislim. Nema razloga. Ne, kao, volao bi baš da vidim da živi. Nešto tako neke, potpuno neke budalaštine, neke, ne znam. I dobro, ništa. Tako ja kažem, ne može i gotovo. I sutra dan ja dolazim na probu, nema nikog u vežbaonici. I on sedi sam i ja otvaram vrata i kažem, gde su ovi ljudi, gde Nenad? Kažem, doći će oni malo kada. On je sve to ugovorio. I samo je rekao rečenicu, ja ću tebe da ženim. Ja kažem, ti nisi normalan. Ozbiljno. Lepo si odreagovala na prošnju. Ne, ja kažem, stvarno, ti nisi normalna. Čovjeka ne poznajem možda. I onda smo tako od tog dana, ali to je jako kratko trajalo i sve se to tako brzo nešto desilo. Ja nisam bila spremna za te neke muško-ženske odnose, ljubavne, jer sam imala prethodnu priču koju sam jedva završila, bila je duga i tako. I bolno, trebalo mi je neko vreme da bude malo sama, da malo odtugujem, otpatim i tako dalje. Međutim, Pele se tu našao u stvari kao lek. Je li tako uporan u svemu u životu? Jeste. Znači, kad reši da te ženi, oženite. Da, on se uselio kod mene za 2 dana. Donao je sve, onaj minister u uređaj, donao neke stvari. Ali stvarno, bilo je nenormalno lepo i ja sam otišla na letovanje, sećam se s drugaricom koja je bila ugovorena pre Peleta, mislim, imala sam neki život i pre njega. Tako da, on je rekao, ne, pa kakvo letovanje sad, i on je došao sa našim kumom koji nas je posle venčao, došli su u Poreč, posle 2 dana. Upornost na delu. Upornost na delu, eto, to je što se tiče upornosti, uporan je. Uporan je u svemu. Šta bi bio recept za tako dugačak i uspešan brak? Pa ja neću ništa sad novo da kažem. Morate jedno drugo da poštujete i da razumete, bez obzira u kom ste poslu. Ljudi misle, ako smo u istom poslu, pa mi onda bolje razumemo jedno drugo. Ni to ne mora da znači, to ne mora da bude pravilo. Ja se trudim da se u našoj kući ne priča mnogo o poslu, da ne unosimo. Sad nas je i mnogo, mislim, mnogo glumaca na jedno mesto. Svi pričaju o svojim ulogama i o tekstu, to je da se poludi ko neka šizofrenija. Znači, ja malo to onako doziram koliko je moguće. Ako baš ima neko problem, pošto je sad Lenka završila glumu i tako, i ona ima potrebu da kaže kad nešto dobije, kad radi na kulen. I naravno, ona ima neki svoj put i uglavnom
sama radi, ali baš ako treba neki savjet, ona pita, ali izbegavamo da pričamo o pozorištu u kući, nego pričamo potpuno o nekim normalnim, svakodnevnim stvarima, o stvarima koje čine ovaj život lepim. Ali se verovatno svi radujete uspesima onog drugog. Da. Idete svi da. Na premijere. Jeste. Ali bilo je, u stvari, mislim, najteže u celoj priči ispratiti sve dodele nagrade i sve nagrade koje si ti dobila. Pa ako bi nabrajali od Nušićeve nagrade za životno delo, pa sad kao, samo kad pobrojiš nazive nagrada po velikanima, od Žanke Miloša Žutića, Raše Plavića, Ljubinke Bobić, Zorana Radmilovića i to Zoranovog brka više puta, yes. mislim, morala sam da zapišem, a sve pamtim, znači da je nagrada toliko, yes. da je to... Kako si primala sve te komplimente za to što radiš? Jel umeš ili se malo postidiš? Ja ne umem da primem. Ja se uglavnom stidim. Nisam baš od onih koja ume da primi i pohvalu i kompliment. Nekako se neprijatno osjećam. Kao, ne znam, to je nešto u strukturi valjda moje ličnosti. I inače ne volim mnogo da... nisam se eksponirala ni kao mlada glumica, niti sam davala nešto puno intervjue itd. Jednostavno smatram da ljudi... sve što gledaju u pozorištu ili što ja snimim ili bilo koji moji kolega, da eto, mi smo dali maksimum u tom trenutku koliko smo mogli i da je to nešto čemu oni treba da se raduju. Ali da bilo ko sad nešto o meni, sada ne znam da ja pričam o sebi, nisam iz tog miljeja uopšte. Nešto nisam... voljna da baš tako rado. Pa kažu da imaš istu vrstu, da kažem, skromnosti i tog nekog stida kad ti neko od mladih kolega i priđe i divi sa onom što si uradila da. I kaže da je čast što igra s tobom. A ako te ja vratim u vreme kad si ti, da kažem, počinjela, a kasnije je bila zrela da. Glumica, ti si uvek sa onim poštovanjem koje se gubi, o kome smo pričali, prilazila ljudima i dirljiva je priča kako si gledala Milenu Dravić. Jao, Milena je meni bila... Ne znam, Milena mi je bila na setu i to je bila neka prva moja uloga televizijska ženitba kod pokojnog Baje Žaranovića. Tako da sam ja u Milenu gledala kao Boga na tom snimanju. Ona meni kaže, ne znam, sećam se, neke stepenice smo trebali da pređemo do, idemo kao kod Sterije, pravi se neka večera kod Sterije, sad mi ulazimo. To su neke opštinske stepenice bile i sad čovek koji stoji sa steadicamom treba da nas uhvati na nekoj krivini i mi tu njemu ispadnemo nekako i Milena i ja sad 10 puta vraćamo. Sad meni, hajde, meni je lako. Mislim, ja gore dole nisam one stepenice. Vidi Mileni sve. Mislim, ne može. 100 puta smo vratili. Ona je ćutala, ona je bila profesionalno sve. Mi smo išle, vraćali se, išle. U jednom trenutku kaže stop. Neću više ovo da snimam, dosta mi je bilo, e sad ćete da snimate, sad ću ja da se odmorim, pa kad se ja odmorim, ponovo. Da se vi lepo, kaže, svi uvežbate. Ona je bila božanstvena. Kako je reagovala na to što je tako fantastično imitiraš? Ona je znala. A, znala je. Pa znala je, Milena Mila. Ona je znala. Kaže, Olga čuje da me fantastično imitila. Neka, meni je samo žao što ti ja nismo radile. Što ti ja nismo malo duže. E si kao klinka koja je stajala ispred FDU-a i maštala i razmišljala da li ima dovoljno hrabrosti da se upiše. I kada pomislila da će te u sred noći pozvoniti telefonom u hotelu Milena Dravić i zamoliti te da dođeš do nje. To je divna priča. Hoćeš da ispričaš gledovima. Jeste. Da, u tom mi smo bili u Vrstu u hotelu, a tu je bilo takvih dogodovština. I sad, pošto ona u hotelu u Vrstu, svi znaju koji su bili, bez onako u staklu je sad i visoki. I sad mi smo dobili slučajnu sobu jedna preko puta druge. Milena u jednoj, ja preko puta nje i tu je neko buđenje rano ujutru za snimanje. Međutim, jedno jutro, pre sata, kuca meni neko na vrata. I ja onako, ja spavam i ja priđem i ja kažem, ko je? Milena Dravić ovde, Olka, otvori, imam nešto vrlo važno da ti kažem. Ja kažem, Milena, kaže, dušo, izvini, jer spavaš. Ja kažem, pa spavam, ne, nema problema. Rekao, samo da se obučem. Sad ću da ti umutim jedan Herbalife. I ona je bila preslatka. I ona je sanjala neki san, ona je sanjala. I sad uvodi me, ja kažem, Milena, se nešto desilo. Strašno se nešto desilo. Ja kažem, šta je...
Ja ne mogu ovde da spavam zato što nemamo zavis. Ti vidiš ono da nemamo zavis. Ja kažem, Milena, pa nema veze, dajte, pitaćemo ove ljude da vama lepo, neprijatelji osjećaj, prosto sve onako ogoljeni. Ne, kaže, Milena je bila na pijaci, kupila sam suncobran. I ovako otvorila suncobran iznad kreveta. Ja kad sam videla suncobran ogroman iznad Mileninog kreveta. Kaže, bila je ova sobarica već jako, se kaže, Olga, zaprepasila. Ma baš me briga uopšte. Da, ona je kupila suncobran na pijaci i otvorila ga tako da je spavala Milena u hotelu Vršac ispod suncobrana u krevetu. Neko baldahina, neko suncobran. Neko baldahin, neko suncobran. Ko kako, koliko ko je kreativan. Kako je to bogatstvo s jedne strane? Ne. A s druge strane, zapravo kakva je bolka, takvi neki ljudi odu, da. A kad ti radio i znao da. Ih. Divan partner ti je bio i Manda. Božanstvo. Sa njim si. Jao, Bože. Mnogo snimajućih dana. Mnogo. Manda je sve radio za druge. Najmanje, nažalost, misli o sebi. On je radio za druge da svima bude udobno oko njega, da se svi osjećaju lepo i prijatno, da pozorište je sam srušio. Ja znam da je porodica njegova i njegova deca, oni su iznosili šut one i one cigle i sve to. On je mislim, ja to vrlo dobro znam, on je stvarno ostavio dušu tu. Manda je svedočio u emisiji koju smo radili o tome na najslikovitiji način koliko je težak glumački posao. On je bio student i radio je dramu i na snimanje su mu javili, a bio je poslednji snimajući dan, da mu je tata preminuo. Da. On se malo pribrao i nastavio da radi posao. Da. Mi smo živi ljudi, pa i te neke tragične stvari koje se glumcima dešavaju kao i svim drugim ljudima u drugim profesijama, ovo što si rekla sada za Mandu, to jeste tako. Mene je, na primjer, ovo snimanje Radio Mileve spasilo. Meni je mama otišla u novembru, mene to zateklo posle snimanja. Vi nemate vremena ni da odreagujete. Ja kažem, nekad glumac nema vremena da odtuguje, da otpati, nego to nosite paralelno sa onim što radite. To ponekad možda nije dobro za vaše zdravlje. Sigurna sam da nije, ali onda pomislim da me je rad spasio. Da nisam radila, mislim da bi, da bi poludela skroz. Kakav je to mehanizam unutra da kad nemaš vremena da tuguješ, da... Mnogo, pa ne znam, mnogo tu treba neke... Tu se pokreću neki motori rezervni koji te guraju da ideš dalje. I da, ali vas nikad ne napušta misao tog događaja koji se vama privatno dogodio. Ali kad izađete na scenu, izađem ja sad na set, ja sam u potpunom fokusu na to što radim. Kako se prekine kadar, ja sam momentalno u svojoj priči. Tako i meni mama kad je otišla, nažalost, sada, ja sam snimala, mene je Nele pustio četiri dana, ja sam bila u šoku, ja sam bila potpuno, znate, morate da se bavite operativnim stvarima. Ja tek sad shvatam u stvari šta se meni dogodilo. Da nje nema. Da nje nema. Kao što su otišli neki, izvinite, mnogi neki dragi ljudi. Ali to osjećanje je još kad izlaziš iz emocije koja je tuga, kad se suočavaš s tim da nekog nema, a onda dođeš u ono što se kolokvijalno naziva, publika očekuje kad te sretne da kaže, glumac kaže nešto smešno. Da. Publika Tanja uopšte ne treba da zna šta se nama događa. Apsolutno niko ne treba da bude upućen, bilo bi stvarno strašno. Zašto bi oni morali da znaju šta se nama dogodilo? Oni su platili kartu za predstavu ili su sednu ispred televizora, hoće da gledaju seriju i tako dalje. Oni ne treba da znaju te stvari. Ali je, evo, možda nije ponekad loše reći da nije sve to tako glamurozno i lepo kako to izgleda. Rekla si da su tvoji roditelji imali sluha kad si posle 3 godine uspešnog studiranja na Filozofskom fakultetu rešila da to ipak bude gluma. Jesu te gledali, jesu bili ponosni, kakvi su bili kritičari? Jesu, i bili su kritičari, ali moja mama je uživala, ona ništa ne. Ona samo uživa, jao divno, jao što su divni ovi svi ljudi, poće biti još i tako. Ona je baš uživala i gledala je i žao mi je to što sad nije tu više sa nama da može da gleda i dalje. Ali verujem da je negde zadovoljna i sada.
sad je došlo vreme da ti gledaš svoju ćerku. Jest. Dakle, jest. Da li si kritičar, da li gledaš kao glumica ili kao mama? Pa sad još uvek kao mama. Nisam još, sa Cecom Bojkovićem baš pričala posle premijere Beogradske trilogije, kažem, ne, ja uopšte ne mogu, ja ne mogu ni da gledam predstavu kako treba, zato što ja stalno u stvari tražim greške. I gledam kao mama, ne gledam kao gledalac još uvek. Kaže, Ceca, treba će ti sigurno još par godina da malo se... I to jeste tačno. Tvoja deca o tebi svedoče u novinama da si neko ko donosi dobro raspoloženje u kuću, da je tata čovek koji sedi, piše, čita i ćuti. Jeste. A da je mama ta koja kad uđe unese neki povetarac i dah dobrog raspoloženja. Je li teško uvek držati porodicu tako u dobrem raspoloženju i biti neko ko kreira taj dobri duh zajedništva? Pa, mislim, lepo je to, ali naporno je. Ponekad mi... Naporno je. Ne, nije ni meni dan, svaki dan divan dan. A pre neki dan sam baš napravila malo i rekla sam, ovo stvarno nema smisla. Došla sam s probi, pitala sam... Pobunila si se. Na primjer, pobunila sam se. Malo sam se pobunila, rekla sam, ovo stvarno nema smisla. Mislim, stvarno niste dom. Jer ja... Ali to sam ja kriva, jer ja sam ih tako naučila. Uglavnom, mame to se prostiru. Za sve, jer verovatno za sebe misle da to najbolje sve rade, da najbolje kuvaju, da najbolje... Mada ima i onih žena koje sve to prepuste lepo, ali to se radi od starta. Ja, nažalost, to nisam. Ja sam od starta sve preuzela na sebe, ali ja moram da priznam, ja to volim. I ja stvarno mislim da kad bi Pele otišao na pijacu, da bi on meni donao grozne stvari. I zato ne mogu da ga pošaljem. Jedno sam ga poslala, sve onako, mislim, neću ja ništa da kažem, ali nekako... Nije to to. Ne, ipak ja najbolje izaberem kod moje Dobrile i Miroslava na pijaci. Kažu da nije jedina pijaca u Medakoviću tamo gde te prepoznaju i gde imaš svoje, nego da ti se toliko dive i da ti poklanjaju cveće i rasad kada odeš na Kalinićevu pijacu. Jeste, divni su. Sad je gospodin Raja, koji prodaje na Kalinić pijaci, kaže, Olga, ja želim vama da poklonim jedno drvo. Znate što je ovo drvo? Ja rekao, Rajo, nemojte, ja ću kupiti divne drvo. Kaže, drvo, ovo je drvo koje donosi novac. Rekao, onda ste na pogrešnoj adresi. Rekao, ja odnos prema parama nemam, odmah da vam kažem. Novac koji pominješ, zapravo većini ljudi iz tvojeg posla nije prioritet, jer da jeste prioritet, verovatno bi s čežnjom gledali kako žive vaše kolege u Americi, na primjer, u vile, bazeni, sve telohranitelji i to što. Ali, s druge strane, je ta lišenost želje za materijalnim donosi neku vrstu slobode i tog osjećanja kao sav normalan svet, kao vaša publika. Jeste, apsolutno. Mislim, sad neko da ne pomisli, novac jeste važan u smislu mi moramo da preživimo, moramo da platimo račune, moramo imati da se prehranimo i tako neke osnovne stvari. Ali vi kad pogledate suštinski, vama ne treba mnogo. Čoveku definitivno ne treba mnogo. Vama trebaju samo te neke male stvari. Šta će vama pet kuća ovamo? Mislim, glumci u Srbiji to ne mogu sebi da priušte uopšte. Mislim, to nema govora, zato što nismo mi Amerika, nismo Hollywood, to su potpuno neke druge priče, to je neka potpuno 55. priča. Rušiš mit o tome da glumci žive neverovatno glamuroznim životom. Pa ne, ja stvarno mislim da glumci u Srbiji žive jednim normalnim životom. Žive kao sav normalan svet. Da, zaista mislim tako da nemaju... I meni je jako smešno kad neko kaže, znaš, ona je zvezda, kad neko kaže zvezda, a to kad čujem da je neko zvezda u Srbiji, ja, malo mi bude i loše i malo se i postidim, to nešto nije crno-belo, sve mi se pomeša u tom trenutku, stvarno, ja ne verujem da postoje zvezde. Možda postoji ta zvezdica neka u smislu ljudi vole te osobe da gledaju u pozorište, tako, pa u tom smislu ona je stvarno zvezdica, ono. Ali da si ti zvezda, koja je zvezda, mislim, zna se šta je zvezda. Zna se gde je zvezda, gde, mislim, ja živim na Medaku, mislim, na jednom, u jednom naselju van Beograda. Mislim, meni Medak divan, ja ga obožavam i ne bi menjala taj deo. Mislim, svako voli svoj deo tu gde je živeo najduže i tako dalje, ali nema zvezda u Srbiji. Pošto te ne fascinira to zvezdano nebo koje vole da pripisuju, jesi nekad kroz karijeru i uz sve ove brojne i uloge i nagrade koje smo vremena osetila da te nešto ponelo, da je ono moglo da ti uđe voda u uši da pomisliš nešto? Nikad.
Veruj, nikad. Kako čovek ta ostane tako divan i tako kao stav normalan svet? Ja ne znam uopšte šta je to sa mnom. Da li sam ja normalna? Pitam se. Mogu da te zamislim na nekoj obali u nekoj kućici sa pogledom uprtim u more, kako jedeš lubenicu, uskačeš u vodu i vraćaš se da čitaš neku lepu literaturu. Jest. Je li to ta srećna slika koju sebi priželjkuješ? Jeste, jeste. Mnogo stvari sam propustila. Jo, pokojni Gaga Nikolić, moram da ga pomenem, dok smo snimali Selo gori i tako vraćali smo se jednom i on meni kaže, ja umorna, smrzli smo se, nešto, pa idem, igram predstavu, vozim se 3 sata. I on u kolima sa mnom mi kaže, Olga, znaš koliko stvari sam propustio u životu? Kao, ajde da uradim još jedan film, ajde da uradim još jednu seriju. Kaže, odoše godine, mnoge sam stvari, kaže, propustio. Ono sve što sam voleo da radim. Upravo mi se sad to dešava. I često se setim te njegove rečenice. Mnogo sam i ja propustila. Nekako sve što sam volela, sve mi je izmicalo. Jer kao, ajde, sada da uradim još ovo, pa ajde, ovo se ipak ne propušta, pa tako. A propustila sam život jedan koji je prošao tu pored mene negde. Želim ti da u nastavku života imaš taj pogled na more, i to sunce, i tu vodu koju voliš, i da svi budu kao ti, zato što si baš pokazala kako može da se živi kao sav normalan svet, uprkos svemu. Hvala.